Pozdrav! Ako vam je dosadno i ne znate što biste čitali, imam knjigu za vas. Preporučila bih vam knjigu Dom iza žice Jasminke Tihi-Stepanić. Jeste li se ikad zapitali zašto netko radi nešto što ne bi smio? Recimo nešto protuzakonito. Kako recimo netko naše dobi odluči ukrasti nešto, iako zna da to neće dobro završiti, ili ne dolazi u školu, ne uči, iako svi znamo da je to poprilično važno. Dom iza žice govori o 14-godišnjem dječaku Gabrielu koji živi s majkom, ali nema pravu roditeljsku brigu i ne živi život kakav većina nas živi. On u stanu često nema struje, nema nove cipele, nema zimsku jaknu, nema mobitel i nema prijatelja. Zbog svega toga, kako bi nadoknadio ono što nema, Gabriel počinje krasti i upada u loše društvo. Što je bilo dalje, saznajte sami. Pročitajte knjigu i uživajte.